8. avgust 2015. godine nalazimo se ispred kuće Milića od Mačve. Tačnije, Radovan Kula. Sa nama je gospođa Angelina koja će nam sada izrecitovati jednu lepu pesmu. Gospođa Angelina, izvolite. Pesma se zove Mačva. Izvolite. Bilo ti će srce Mačvi i da li vam to nešto znači? Govorimo mi o Tiću, o Miliću Stankoviću. Govorio nije krio, Mačvom je se ponosio. U Mačvi se znade sada od istoka do zapada. Grad je džungla, selo je raj, dragi Bože, pametno da. Da ožive kolebari, da pričaje priče stari. Da nam stari priče poje devojačke pesme o repu. Velike su srcu stene, neće momci da se žene. Grad je džungla, selo je raj, dragi Bože, podmladak da. Milić od Mačve, zmaj od Mačava, Hajduh Stanko, Veselinović Janko, da li vam to nešto znači, rodili se svi u Mačvi. Život nam je jedan krug, nekom kratak, nekom dug. Bilo je ovo gospođa Angelina. Angelina, hvala vam najlepše. Još ovo je, možda, da kažem samo ovo.